Gospodine Kojačiću, šta je bilo ovo u Dagestanu? Teroristički čin, naravno, ali ako vidimo da broj stradalih, za sada zvaničan broj je 20, od toga je 15 službenih lica policije, jedan sveštenik, dva čuvara manastira i dve nepoznate osobe, nije bilo talaca. Oni koji su se smatrali za taoci su u stvari na neki način se sakrili od terorista. Šta je bio njihov cilj u ovom trenutku? Upravo činjenica da ne bilo talaca ukazuje da je u stvari osnovni interes terorista bio destabilizacija, a sad ću pokušati da objasnim šta to znači destabilizacija. Znači, s jedne strane, Rusija je apsolutno okružena sa neprijateljima. Pre svega ovde na njenom istoku sa NATO-om, koji ima operativne akcije, uključujući ovo na Krimu i tako dalje. I ne samo to, naravno. Međutim, cilj je da se pokaže da ova vlast ne može da održi stabilno i mirno stanje u Rusiji. To pokušavaju ovi sa terorizmom. Dakle, nisu uzeli taoce, nisu imali šta da traže za uzvrat. Njima je samo cilj bio ili onoga koji ih je poslao, dakle, da unesu nemir.